Fakultet sam upisala spontano, bilo je ili to ili pravo. Ovo mi se činilo puno više zanimljivo, raznoliko. Na fakultetu mi se sviđaju ljudi jer su jako opušteni i otvoreni, a druželjubivi i profesori su stvarno jako dobri. Uvijek se možemo dogovoriti sve sa njima, samo je bitno da im se javimo i super je da je malo ljudi, znači možemo se više povezati iz raznih dijelova države i iz drugih država i to je baš super. Preporučila bi svim brucošima da upiše ovaj fakultet zbog toga što je raznolik, nije dosadan, ima puno toga zanimljivog što možda niste ni pomislili da možete naučiti.